srpskom nacionalu i nekoj vozi švercera, krijumčara. Međutim, mogu vam reći da je moj utisak prvi bio pogrešan, zato što je ova knjiga tako koncipirana da se svaka prva impresija mora primiti na pogrešnu nogu. Mislim da ona stara floskula da pisac kad počne da piše knjigu ne zna ni kako će je negdje oko sredine prevrtati, a kamoli kako će privesti kraju, ovdje dolazi do punog izražaja, jer ovdje očigledno da Uelbek nije znao kako će se knjiga završiti i onda ima jedan, to će moji sagovornici možda ubiti bolje da protumače, ima jedan čudan dramaturški kolaps negdje u trenutku kad se očekuje konkretno da je taj strah, užasna tenzija kulminira, da ta prva ubistva koja se pojavljuje dožive neku dalju razradu, on tada odjednom uleće u neku kontemplativnu sferu, neku malo bezbednostnu obaveštenu sferu, neke kontakte, razgovore, promišljanje i povratak u jedan Pariz u kojem se život nastavlja dalje. Međutim, moj utisak nije bio pogrešan, ja sam reagovao malo propagandistički, malo sam i dodatno napalio Ivana i to je sve imalo svoju neku funkciju i ulogu koja je na svome mjestu. Ono što bih htio da kažem jeste da je Uelbek očigledno jedan od onih pisaca na koje se etikete lepe, a etiketa nije ništa drugo nego ogledalo predrasude. Tako da još nije knjiga došla ni blizu, tako reći štamparske prese, a već je bilo i previše komentara, čak ne samo kod nas, nego i na zapadu. Previše raznih nagađanja o kakvoj knjizi reč. Naravno, tu se kače te tri osnovne etikete. Ovo je provokacija. Moram da kažem da ova knjiga nije nikakva provokacija, naročito ne u onom smislu kojem se ta reč danas tumači. U ovoj knjizi nema govora mržnje, u ovoj knjizi nema izliva netrpeljivosti, nema uvreda na račun jedne rase, jedne religije, jednog naroda, ni jednog ni drugog pola. Iako od ranije izvikan kao veliki islamomrzac, Uelbek u ovoj knjizi piše o islamu trezveno, uzdržano, sa respektom, i na mahove sa velikim uvažavanjem i čak afirmativno. Druga kontroverza, ta reč koju smo vada, ja ne znam, nekako se ona skoro uplela i u tu latinsku sferu, a kamoli kod nas i više i ne znamo tačno šta znači. Mislim, ako vam je stalo do kontroverze, ako to pokušavate ovdje da jurite bolje, uzmite Štrumfov ili Snežinu i Sena Patuljaka, tamo ima više kontroverze nego u pokoravanju. Treće, proročka knjiga. Ova knjiga nije proročka. Kad bismo mi sada rekli ovaj Uelbek samom, bravo majstor, napisao si proročku knjigu, on bi nam se nasmio ili bi mislio da se možda šegačimo sa njim. Jer ovo o čemu on piše, ta njegova Francuska projektovana u 2022. sa jednim fleksibilnim rokom, da to može da bude i 30. godina ovoga veka, ta njegova Francuska se prosto preliva iz ove današnje. Taj Pariz o kojem on piše 2022. se danas vidi u Good Doru, na Klinjankuru, Port de la Chapelle. To je jedna stvarnost koja izniče iz današnjice. Prema tome, pretjerano je reći da je on prorok, jer on samo vidi danas ono što će se desiti sutra. Stvar je u tome što se u toku rada na ovoj knjizi desio jedan veliki preobražaj u samom Uelbeku, koji je on sam opisao u intervju datom u decembru prošle godine. Mene je ta njegova izjava prijatno iznenadila, a nema onoga koga neće iznenaditi, pa makar i neprijatno. On je rekao, donedavno sam za sebe mislio da sam ateista, a sada znam da to nisam. Pozicija ateista je bolna i neodrživa. Neki lični gubici koje sam pretrpeo, neke smrti bliskih bića koje su mi se dogodile, učvrstile su mu u uverenju da moj ateizam više nije imun na stvarnost. To su riječi ovog našeg pisca o kojem mi pričamo. Drugo, pitanje, to su Uelbekove riječi. Govorim Uelbeka koga sam gledao u televizijskom intervjuu. Znači, ne postoji mogućnost neke misinterpretacije pisanoga, to jest nas koji pišemo, koji volimo da misinterpretiramo. Ovo sam gledao, pa vi sad možete da kažete, možda ja sad to pogrešno interpretiram. No zaista nije tako jer postoji taj snimljeni zapis. Drugo je pitanje demokratije. Ne možemo se mi, ako dozvolite, pozivati na nekakve događaje, na nekim trgovima na Bliskom istoku i neke traumatična zbivanja po mediteranskom svetu, a s druge strane, oduzimati ljudima pravo da iskažu svoju volju na biralištima. Jer islam u Francuskoj ne dolazi na vlast preko ulice ni preko bojnog polja.
nego dolazi na vlast preko glasačkih mesta. Pazite, Hitler, ja ne bih sada poredio Hitlera sa ovim ljudima, jer ne možemo da, nemamo tekovine njihove vladavine. Imamo neke svoje projekcije kako bi to izgledalo. S druge strane... Ali pazite, ovo je bila jedna serija Rajhova, ovo bi bio prvi put da muslimani uzimaju vlast u Evropi. Drugo, mi bismo kao ljudi koji smo zainteresovani za Evropsku uniju morali na neki način da pokažemo interesi za dobrobit te Evropske unije. Jer ako se ona pusti da nastavi ovim ovako flagmatičnim, anemičnim, bezdetnim nekim tempom, pa ona neće moći da izdrži ni nas. Znači, iz jednog krajnje ovako korisoljubivog, pa čak i parazitskog aspekta, mi bismo morali sada da navijamo za Evropsku uniju. A ta Benabesova Evropska unija kreće modelom Rimskog carstva, njeno težište se sa severa, iz Brisela, iz Strasbura, izmešta u južne centre, u Rim i u Atinu, a nove pozive ne dobijaju zemlje istočne i jugoistočne Evrope, nego te pozive dobijaju i prihvataju nove zemlje Evropske unije, Alžir, Tunis, Egipat, Jordan i Turska. I sada mi smo tu jedan efemeran faktor, ne moramo ni da se sekiramo, ni da se brinemo, a s druge strane imamo neku sada obavezu kao pristupni član da vodimo računa o blagodeti Evropske unije. Da li je bolja jedna Evropska unija koja postoji, koja je finansijski jaka u narednih 150 godina, dok postoje petro evri, jer to više ne bi bilo petro dolari, ili je nama sad svejedno šta će biti sa tom Evropskom unijom, samo da neutrališemo strah od pobede demokratije u nekim zemljama kao što su zemlje Beneluksa, poneka skandinavska zemlja i Francuska kao prelomna, kao duša Evrope. Jer u stvari upravo nas Uelbek tu sada opominje da i on nije stradao, da on nije ucenjen u toj Francuskoj, da on ne mora da ide u penziju. Naprotiv, oni mu nude odličnu penziju, a kao alternativu mu daju tri puta veću platu da nastavi svoj život, da u nekim srednjim 40-im ne isproli kao neki propali intelektualac i da ceo svoj vek služi zapravo svojoj otadžbini. Vi tu ne vidite apsolutno počinjavanje intelektualca jednom političkom sistemu ili jednom religioznom sistemu. Vi sad malo navodite razgovor van ove knjige, sad nećemo ni razgovarati ko je za Evropsku uniju, ko nije, ja sam prvi za Evropsku uniju. Ali ne radi se o tome, mi razgovaramo o romanu i roman ukazuje na neke potencijalne opasnosti. Moram naglasiti iz ironičnog diskusa, ja sam čitao čak neke prikaze koji sada zameraju Uelbeku, da je on ravnodušan prema tome što zameraju. Ne, počitajte ponovo pažljivo, sad ja vama kao prevodio to govorim, ali čak i to nema veze, počitajte dva puta, vidjet ćete da taj diskus apsolutno ironičan i da Uelbek zapravo želi da ukaže na tu opasnost. To je za 3, 4 ili 5 godina kako se mirnim putem, nešto govorim čak nju isto, nego mirnim putem može demokratija pretvoriti u jedan novi totalitarizam. I to je suština te knjige. Izvinite, on nigde ne pominje totalitarizam, niti neko totalitarističko ponašanje. Njegov prijatelj kod koga on dolazi, koji ga nagovara da primi islam, govori mu da je islam će biti vrlo brzo univerzalna religija koja će obuhvatiti čitav svijet. Molim vas, mogu da kažem, žene su otpuštene, znači tamo ekonomija cveta, su žene povučene sa tržišta rada. Zabranjeno im je da rade, zabranjeno im je da voze kola. Šarija je, izvinite, molim vas, totalitarno društvo. I znači, zbog toga, ja mislim, meni je, sad stvarno razmišljam, vrtim po glavi što vi kažete, profesore, da je ciničan Uelbek zapravo, što je moje viđenje toga, da je njemu šarija super. Jer on konačno ima najmanje tri žene, jednu da mu kuva, a dve za ljubavni zanos. Jedini mu je problem sa alkoholom, a pošto je sam inače procenio da ima veliki problem sa alkoholom, njemu treba fizički, znači klinika Betty Ford ili šarija, da ga odvrati od ciroze jetre. Prema tome njemu François, izvinite, je Michel Uelbek. Uvek je glavni junak on. Kod njega nema greške da je to on. Meni se čini kao da Uelbek preko, kaže François, svom glavnom junaku, gade jedan, prihvatio si pokoravanje. A ja mislim da je on zapravo, možda ste vi u pravu, ali svejedno,
uopšte nije nebitno. Bitno je da ja samo priznajem da ste u pravu, da priznajem sve što moram izvršiti. Hoću samo da kažem, znači on apsolutno govori o totalitarnom društvu. Ja mislim sa pogrešnih premisa zbog toga što je pre svega, što je i sam rekao u svojim intervjuima, rekao da je to prebrzo, prebrz period, 2022. je prebrz period, to je pod brojem 1, pod brojem 2, mislim da samo nije do kraja objasnio da se tu ne radi samo o islamskom totalitarizmu, nego o ljudima koji su religiozni. Zbog toga se katolici i katolička desnica tako dobro razumeju sa islamskim totalitarizmom. Zbog toga, on to čak i elaborira. Jedini koji ne mogu da razumeju to do kraja su Jevreji, ali on kaže, tačno ovo što je profesor rekao, inače Jevreji emigriraju, sada masovno došao je Bibi Netanjahu na sahranu povodom do i rekao, izvinite, molim vas, ajde selite se. I to je izazvao maline diplomatski incident između dve države. I zaista se Jevreji iseljavaju iz Francuske. Znači, to je kolateralna šteta, ajde Jevreji se iselite, mi ostali što imamo potrebu da verujemo u nešto, mi ćemo da verujemo, Bog je Bog, da se ti krstiš ili klanjaš, potpuno je nebitno, samo je važno da smo uveri totalitarni zakon. Šarija nema goreg od toga. Ali gde je tu, znaš što je meni nedostajalo u ovom romanu, najiskrenije, nedostajalo mi je otpor. Nedostajalo mi je... Ali si on... A da, ali gde su sve te žene? Gde su... Pa nema, kod njega žene nikad ne razmišljaju, pa čak pa nema nijedan da nikad nešto kaže, pa nema. Zašto? On ne kaže čak ni šta kažu te dve jadnice koje su mu seksualne robine. Ali gde je onda otpor, gde je otpor intelektualne levice? Znači on je provukao Mišela Onfreja kao nekoga koji je tu aktivista, mislim, to je benigno i ništa se nije dogodilo. Ne, pa dobro nije, zato što je ovaj incident antip isto kao i Urbek. Ja mislim da mi pre bukvalno shvatamo Urbekovo viđenje toga i mislim da je samo on jedan čovjek koji je usamljen, kao autor je usamljen, njegov junak je usamljen i traži neki sistem vrednosti. On je čovjek koji je rekao islam je najljublja religija na svetu, pa nisu mu zbog toga sudili, to je rekao u nekom intervju i tako dalje. On je sada rekao u Les Arok, je rekao povlačim to, ispao sam glup. Jer on je čovjek koji beleži svoje traganje. On traga za u seksualnom turizmu, u pornografiji, u bolestima, u alkoholizmu, u sopstvenoj smrti, karti teritorija. On je inscenirao sopstvenu sahranu. Tu se junak zove Mišel Urbek. Znači, on se sahrani u dečijem sanduku, malom, onom belom. Toko ga je ostao, jer ga je izmasakrirao masovni ubica tako da ga je ostalo da ga nakupe za dečiji sanduk. To je njegov odnos prema sopstvenom telu, sopstvenoj duši. On čovjek traga uporno za nečim, ne, za nekom vrednošću i o tome piše i misli da je religija to. Pazi, u jednoj kritici tog romana, mislim da je za Jutarnji list napisao baš Teofil Pančić, on je napisao da Uelbek ne prezire islam, već da prezire belog sredovečnog zapadnog intelektualca. Sad... A on kaže čak na jednom mjestu intelektualci, Sartre, ne znam, ovi koji su bili 68, oni su podržavali Stalina, Mao Tse-tunga, Pol Pota i tako. To je poraz intelektualaca. Tako sam ja ispomenuo Brilliant Band iz 1927. Treba to pročitati i vidjeti koliko dugo taj poraz traje, jer se intelektualci prilagođavaju, pokoravaju. To je bilo i u realnom socijalizmu, pa Brandis je pisao, mnogi su o tome pisali. Tako da, šta sam htio da kažem, ovo što ste vi rekli za to, za tu predaju, za tu potkupljivost intelektualaca, to zaista može da se protumači na dva načina. Na jedan način da je intelektualac potkupljiv, a na drugi način da je jedna vlast, ta nova ili stara ili treća, ceni intelektualca više, ona mu daje 10.500 evra, a ovdje imamo 3. I sad vi ćete, na primjer, vi Filipe kažete, on je potkupljiv, a ja kažem super, uzem veću lovu za isti posao. Pa ne da kupite naše intelektualce koji su isto tako potkupljivi, pa će priče svakoj vlasti i najgoroj vlasti. Ali nijedna neće dati 10.500 evra. Da će, Boga mi dalje neće. I 3 žene i kuću u 5. arondismanu. Znate, to je ta neka moć. Ja sam htjela da kažem samo, majke mi neće više, samo 2 stvari. Ne, pa došla si da pričaš, samo izvoli. Jedna je to kataklizmičko viđenje, 1985. naslovna strana Marijan, koji je desničarski list anarhističkog tipa, a koji je naklonjena Izraelu. Naprimjer, je imala, kako se kaže, Marijanu, jel da? Marijana se kaže, ali sa Maramom. I onda su rekli, sutra će ovo biti naša stvarnost, 1985. Pa sutra, 40 godina kasnije, ipak to nije francuska stvarnost. To je pod brojem 1. A pod brojem 2 sam htjela drugo da kažem. Pokoravanje nije samo tako prosto pokoravanje gdje si ti primoran da se pokoriš. Suština pokoravanja, kao što znači islam, a to je da se ti svoje voljno pokoravaš jer ti to želiš.
I to je neka, ja bih rekla, BDSM odnos prema religioznosti. Da li to skrivena želja? Da li to skrivena želja većine nas? To je ono, tebe to pali, tebe to radi, ti želiš da te neko poseduje. Ja mislim da je to suština svake religioznosti. Ti želiš, religija ti se ne obraća razumu, obraća ti se srcu. Ti želiš da tvoje srce neko poseduje i da odlučuje za tebe. Misliš da zavide, da zapadni ljudi zavide muškarcima u islamu? Pa ja mislim da je to mnogo jednostavno gledano, ja mislim da ona jedna postižu i ovu jednu ženu što moraju. Ja se slažem apsolutno s tim, ali baš zato me uvek čudila ta želja. Ne, ali ja ne mislim u tome, ja mislim pokoravanje kao čoveka bilo koje religije, ti se okreneš i ga, meni je najlepša scena ovde, inače kad ide kad vidi Bogorodicu Rokamaduru, crnu Bogorodicu, i nekoliko puta, dve nedelje on ide i ono, kontemplira nad njom, a onda u jednom trenutku, kontemplirajući poče da lepti iznad i sluša neke stihove nekog poljskog glumca i uopšte razmišlja o tome da li tog trenutka počinje da veruje ili ne, a onda se spusti na zemlju i kaže uposlom u hipoglikemiju. To je pravi urbek za mene, to najfantastičnija scena koja postoji. A to je ljudska potreba da me neko posaduje samo da se ne obraća više ništa mome raciju, da ja više nikakve odluke ne moram da donosim, da odluke donosim isključivo srcem, a ne razumom, a da neko drugi uzme odgovornost za mene. U tome je pokoravanje, evo ti moj mozak, i u tome se ide u totalitarizam, a ne samo u islamu, nego u bilo čemu. Mi, izvinite, živimo u tome. Mi imamo jednog tutora, ja neću uopšte da politizujem ovu diskusiju, ali ovde ljudi 50% glasaju za njega, jer žele nekome da veruju, jer žele da imaju jednog nekoga koji misli za njih. Ali kad smo već politizovali, ja i sad te pitam nešto, da li misliš da je ovaj naš sadašnji tutor dostigao apsolutni zen mudrosti, jer je to prvi tutor koga apsolutno nijedan intelektualac ne podržava i njega baš briga za to jer je shvatio su intelektualci apsolutno precenjeni. Ja mislim da jako grešiš, ja mislim da je tu... Javno ja ne vidim da mu podiš kraj. Ja lično smatram da tu postoje onako strašni krici, jedino što se onako simptomatski čita kroz te pukutine tog, te vladavine, u tome je želja da se dopadne intelektualcima. I to će isrušiti tog čoveka, ta želja da bude sa cool ekipom, a nije. A cool ekipa ne postoji, samo on to ne zna, nemoj da mu kaže. Da kažem, znači da li oni ipak, da li ih možda ipak precenjuje? Što mislim ovde da postoji neka kule ekipa, taj ne bi vladao. Jel bi umjela da postaviš Ulbeka na scenu? Ulbeka da postavi na scenu? Pa ja mislim Ulbek može samo sam sebe. Ja ne znam ali, da... Baš palo mi je na pamet kao ako da li ti je prošlo kroz glavu kad čitaš njegu, da li ti to gledaš kao dramska spisateljica, da li postavljaš scene, da li radiš dijaloge, kako doživljavaš? Ja literaturu koju volim da čitam nema nikakve veze sa onom literaturom koju pišem ili koju volim da gledam u pozorištu, su potpuno druge stvari. Ali, ja ne znam, davo se do nedavno film ovaj kidnapovanje Mišela Ulbeka u Kulturnom centru, ne znam da se još uvijek daje, ima se skine na torrentima, i on tu se vidi kakav je on genijalan glumac, i kakav je on tako bez tih zuba, ono, mrtav pijan, genijalan u stvari kao pojava. Ja mogu samo da zamislim Mišela Ulbeka lično kako sedi i prtljavo čita ceo ovaj roman, ja bi odsedela i vrlo rado da slušam. Dobro. A smo se iskucali, ovo je bilo žestoko. Je li ima neko pitanje? To se uvijek pita kad je ovako situacija. Mislim, formalno, ne očekujem nikakvo pitanje i ne priželjkujem ga uopšte, pošto mislim smo sve rekli, ali imam dužnost to da pitam. Nema, dobro. Ja ću se zahvaliti svakako gostima Biljani, Filipu i Vladi. Hvala vama puno što ste došli. Ko nije kupio knjigu po specijalno povoljnoj ceni 20% niže dole na štandu. Hvala još jednom, vidimo se.